Gleich so. Oh. Gleich. Oh. Pre početka ovog ludog videa, ljudi, imam da vam predstavim sajt Car Vertical. Car Vertical je sajt koji ima celu bazu podataka svakog automobila, znači celu istoriju svakog automobila. Da li je bio oštećen, da li mu je bila vraćena kilometraža, gde se to vozilo nalazilo, šta se dešavalo s njim, znači sve to Car Vertical zna. Evo, ko na primer ovaj Golf 2012. godište koji je bio oštećen, znači evo vidite na Car Vertical sve ima broj šasije, 2012. godište. Aj prvo da vidimo fotografije Golfa, znači evo, 2018. 10. mesec, Golf razlupan napred, skroz na skroz, braćo, znači, skroz razlupan, napred i motor oštećen i hladnjaci, sve je to razbucano bilo, prijatelji moji, to se tiče kilometar sata, kilometraža mu je dobra, ali je bio jadno oštećen i prepravljen i prodat. Sve to možete da znate na Car Vertical, imate preko mene 30% popusta. Link je u opisu ovog videa ili možete putem mog promo koda PEROVIC, sve velika slova, znači ukucate tamo i dobijate direktno 30% popusta, za neke smešne pare proverite vaše vozilo, ako kupujete vozilo ili ako želite vaše da proverite, znači slobodno, meni znači da proverite preko mog linka i vama znači znaćete istoriju vašeg automobila. Uživajte u videu! I gde ste, prijatelji, dobro došli u novi video, znači danas u ovom videu se penjemo na planine, znači preko brda, preko brega i preko debelog snega idemo sa BMW E30 ili ti sa kocku. Da li će uspemo da izađemo, kako će BMW da se ponaša, koliko će da troši, da li će da rade one dve pumpe što sam stavio, sve ćete to da vidite u ovom videu, tako da za početak bacite like, share i subscribe. Idemo, ljudi, rutom, znači Lebane, Prokuplje, onda od Prokuplje idemo gore Brus, pa Kopaonik, braću. Evo, vidite, to je taj BMW. E sad, još je visok, tako da ću idem s njega malo na planinu, rekao, ajde, dok ga nisam spustio, rekao, malo da vidim kako se ponaša po snegu. Ima da bude, vozi baca me ko BMW E30 po snegu, razumeš? Tu pesmu ću pustam, vozi baca me ko Benga po snegu. BMW se baš fino ponaša ovako u vožnju, brate. Ajde ga otvaramo, braću. Opa, opa. Daj mi to čudo. Sipamo ga full, dokle staje. Evo ga, full stalo je 28 litra. Šta će da kaže plovak? Opa, u full ga udaramo, bre, braću, bre. Ponovo je crveno, što li svetli, nesno. Nema veze, idemo dalje. Napuštamo Lebane, ljudi. Idemo, braćo, Bojnik, pa onda tamo Zlata, pa ovaj đavo, kako se zove. Pa, nakon Prokuplje. BMW se za sad fulka ponaša. Sad, šta se dešava, braćo? Prešli smo tek pa jedno 5 km, a treba pređemo 150 na tamo, 150 na ovamo, to je 300 godina. Što kaže, ja sam čekao 50 godina, moj deda je čekao 100 godina, to su 300 godina. Razumete? Idemo bre, gaz samo, gazimo, znači sile smo, braćo, sile smo, sile smo. Opa, mora da ustupimo prvenstvu prolaza, braćo. Gledaš levo, nema. Gledaš desno, nema. Gas. Evo ga Bojnik. Njega smo prošli, lagano. Šta je to za nas, ljudi? To je za nas šala. Ovde je ovaj most kritičan. Opa, opa, sve ide. Od stadomu bez trapa. Znači, šalili smo se, to je bila šala za nas. Što kažu oni youtubersi,
Nisam rekao da se šalim, nego da se šajim. Ovi putevi ovdje mi se ne sviđaju, ovi što vode od Bojnik prema Prokuplje, znači oko Zlatu, Konjuvce, sve rupe be, braćo, sve rupe. Rupetine, braćo. Uništavamo BMW-a, nije to u redu, prijatelji. Ali vidite šta je dobro kad ti sve radi, brate mili, to tek sad primećujem. Sve radi, ja radim posao. Znači, posao se radi. BMW se ponaša fulka, ali šta se jedino, ne ponaša se jedino fulka na ovi putevi, braćo. Znači, ovo je stvarno katastrofa. De ja idem i de ja ovo vozim, još da sam ga spustio, Bože svete. Kad ga budem spustio, vrate, samo autoput i samo po put gdje znam da su dobri, razumiješ? To je dobro, će vidimo, će lutamo negdje, će lutamo, će tražimo obećanu sreću, 100%. Ali stvarno ove krivinčuge, vrate, haos. A još do Žitorađe nisam stigao, sad smo tu negdje blizu. Šta je be ovo, be, neki požari be, braćove. Malo pre vidoj Livada gori ovako sa strane, znači haos. Sad nema da gori, samo u dvorišta. Leti koja krivinčuga, brate mili, ovo je stvarno haos. Treća uzbrdo, 40, gas. Dobro je, ima priču. Opa, ajmo druga. Ohohohoho. Kako li ćemo mi u Skopaonik? Dobro, ovo je sila, nije ovo fića, braću. Ovo, brate, ima dušu. Ali priroda je ovdje lepa, brate, je lepo vreme, baš, sviđa mi se što je lepo vreme. Da je leto pa otvorim šiber, brate, ali nije, šta da radimo, braću. Lele, kolike nizbrdice. Au, brate. A nismo ni krenuli na Kopaonik. Gledajte šta je ovo, a paknovi mi nešto, pločke mi cvile, ljudi, kad kočim. Baš cvile, mora pogledam posle da li imam ulje u kočnice, to nisam gledao skoro. Ljudi obrezuju voćke, svaka čast. Gledajte ovdje šta su krivinčuge, prijatelji. Opa, idemo druga. Idemo gas, sad po uzbrdom novo. Ovo nema pravila, braću. Žitorađe, gazimo lagano be, braću. Jedino, gledajte priču, ova skala, brate, za temperaturu, vidiš, kad mu isključim grejanje, digne na ovu zadnju, ali trebalo bi da je pola 50 stepeni, a ovo da je tipa 80, tako da to bi trebalo da je legit sve. I evo ga, ljudi, opština Prokuplje, dobrodošli, hvala, bolje vas našli. Evo ga, Renault 4. Kretanjem preko železničke pruge morate da se krećete tako da možete blagovremeno da se zaustavite. To sam zapamtio. Evo ga, Prokuplje grad. Kroz Prokuplje valjda protiče reka Toplica i to je Toplički okrug. Valjda. Mi idemo levo, braćo. Levi pravac puta. Mi imamo prvenstvo prolaza, prijatelju, šta me gledaš? Ajde, bajo će, prolaziš li? Nećeš. Neće me valjda mene. Neće, dobro je. Mene neće, braćo. Neće mene, bre. Što da me hoće, šta ću im ja, ajde. Evo ga, centar, šetalište, Prokuplja, ljudi. Ovamo je neko brdo. E, sad ću stanem na prvu pumpu da vidimo koliko je gorivo potrošio, prijatelji moji. Znači, sad smo prešli jedno 50-60 km sigurno. Hajde stanemo, burazer meni. Gdje će ovaj bajovi?
Ovaj će me udari, be, prijatelj. Toknuli smo mu 5 litra i 600 grama, braću. Je stalo. E, sad da vidimo koliko smo mi prešli do ovde. 53 km, ljudi, znači 5 i 600, a ovo sad brda, ovo ono, znači troši mi, braćo, oko 10-11 litra, brate, tako nešto. Pa dobro, 10-11 gradska vožnja nije strašno, što znači da na otvoreno, ću ga testiram isto i na otvoreno, ali na otvoreno bi trebao onda da troši 8-9, što i nije toliko strašno. Jeste strašno, ali brate, s obzirom da je ovo kocka i da je star motor, šta da mu radim, ajde. Dobro, i to je dok troši. Gde ćeš golfe? Prošli smo Prokuplje, sad samo u Blace da nađem neku prodavnicu za borovina pumpu, sokše da kupim, brate. Da se osveži malo. Evo ga, ovdje je jedan market, prijatelji. Daj da stanemo tu da vidimo da li ima nešto da se kupi. Gume se drže, BMW se drži. Da li će da izdrži? Ovdje ima neka šahta, zatvorili gus paletu. Ali BMW je tu. I ja sam tu, ja sam tu. Idemo da uzem nešto, da zablagnem i sokče. Ajde, uzemo neko energetsko piće, braću. Samo da ga nađemo. Evo, ultrajci. Uredno smo platili. Sad idemo dalje, braćo. Idemo, nastavljamo. Puna kesa da se zablagnemo. Bembara nas čeka, sakrivena. Znači, sila je, sila je, sila. Sila, bez jebanci. Možemo da pričamo, ali sila je, braćo. Ček, mora ga otključiti. Ja. Problem je što mi tamo zaključavam ga vozačevu stranu samo iz unutra, razumete li me? E, a sad, jer ta brava tamo od spolja mi ne radi zaključavanje, odavde radi. Znači sad ovdje se ja mora pružim, opa, i da dignem ovo čudo. I da ovdje zatvorimo vrata. I idemo vamo, braću. Idemo, idemo, gas. I sad ga otvaramo najnormalnije. Sve što sam uzeo u prodavnicu nije plaćena reklamacija, tako da nemojte te proizvode da uzimate dok mi ne plate. Kad mi budu platili, tad možda pričamo. Idemo, braću. Gledaj, ispade mi kroasanče. Dobro pričao. Drenovac, Mala Plana, Draguša, Suvido, ljudi, ovaj pravac je fulka, braću, gledaj šta je. 80, BMW rasterećen, malo troši, ja sam rasterećen, ne grčim se ko u fiću, i gaz. Približavamo se, ali lagano, evo ga, Brus levo, Kruševac pravo, mi idemo za Brus levo. Ne idemo za Kruševac, braću. Brus, leo. Či ja ovdje ga rokam leo. Op, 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 evo ga, vozilo sa prvenstvom prolaza. I pod pratnjom je, bem nije šta su. Ovdje ima prelaze strandaći, o toj treba se pazi čovjek. E, evo ga, Brus ovdje nešto počeli da kopaju, ovoj brdo nije bilo takove, vrate. Lala, lala, ovaj će me omlati. Eno, ovaj BMW. E, ljudi, ajde da smo živi, zdravi i ko šta nema, neka nabavi, živeli, živeli još 100 godine i mnogo više.
Idemo, gazimo ga jako. Kopaonik, Brzeće, levo, dobro, sad smo u brus. Čude ga rokamo levo. Mi smo ljudi, ja sam sad ko ona emisija što daju patrole, znate ono, do Kopaonika, do ovamo, do onamo, ovdje imamo znak stop. Stop, zaustavimo se. I gas. Kopaonik, Brzeće, dobro. Evo milicija, bre. Opšte narodna. Sad će krenemo valjda polako da se penjemo na gore, ljudi. Na uzbrdice, braćo. Gde ćeš, Mercedes? Evo ga, ovde već kreće sneg sa strane, lele, i grupe isto. Nego meni ova temperatura ode na pola, da li što sam Brzeće, braću, tu smo. Da li što sam išao uzbrdo, ne znam, ode mi, viš, nije u crveno, ali je tu negde. Mora ja stanem negde da vidim šta se tu dešava, da ne, evo, pada, pada. Pada, rasterećuje se, braćo. Pa to je, on mora da diže temperaturu na 80 stepeni, 85, 90. Kopaonik, desno. Blaževo levo, mi idemo za kop. Sad kad se popnemo gore, ću pevam Leti Budva, Zimi Kopaonik, Fon mi zvoni jebeš roaming, Na kopu kuća, u Budvu apartmani, Dolazi sani mili moli kaže stani, Samo sneg, samo staza, Kad je vruće, samo plaža. Ušli smo u nacionalni park, prođemo one kućice, nisam stigao da vam snimim, na brzinu izađo smo, evo ljudi, gledaj, sneg sa strane, dobro, gore će biti više, nadamo se. Kad se vraćam, plaćam, sigurno će me udero jedno 500 dinara, braću, 100%. Ali nema veze šta radimo, hoćemo da idemo na Kopaonik, znači Leti Budva, Zimi Kop. Penjemo se ljudi, ali izgleda se ovde, počeo topi sneg, braćo. Čudo bre u februar mesec bre, brate. Pa dobro, evo ga sneg koliko toliko. Samo gore da ima, braću, ništa drugo. Lagano ga gazimo u treću, malo se guši, ali trebalo bi da ide, brate. Ako neće, tu je druga. Tu je ti koja uzbrdica, brate. Ajmo, druga brzina. Treća. Šta ti je? Šta se plašiš? Probivam se ovde po ove džungle, ljudi, gledajte ovo, ima M sneg, M sa strane ovije zimzilene čuda. Dobro, na put nema sneg za sad. Ja nego ski staza gore. Vaj, skijač ide po sred put, jevaj. Stigli smo na kop. Ovde je parkinzi bez sve 1500 dinara, brate, šta je ovo? Dnevna karta 700 dinara. Na sat vreme, bajo. Ko je zna? Ajde na ovaj parking vamo gde uvek idem da vidimo šta će da kaže. Garaža Kopaonik. Dobro.
Jedan sat 100 dinara, ovdje ćemo, braću. Sat vreme 100 dinara, fulka. Jaj. Daj mi kartu. Ajde bre. Pa neće mi da karticu. Evo ga. Evega, evega. Pazite, gospođe, gospodini. Ajde, tražimo parking, ljudi. Dobro, 100 dinara sat vreme, nije toliko strašno, brate. A vamo dnevno 700 dinara. Begaj, brat. Ja za 700 dinara ću se oženim, be, prijatelji, bre. Ovdje sam imao. Ovdje zađemo. Evo ovdje je, brate, kude god da ga ostaviš, snegovi, be, gled ti šta je ovo, be. Evo ga, ljudi, Benga stigla. Idemo sad da vidimo šta ima po kuponiku. Snegovi, ledovi, sve živo. Lepo izgleda odavde, brate, sila. Ovaj baja gura snegovi, brate. Gledaj ti šta je ovo, se breke prljavštine. Dobro je, dobro je, ima priču. Ali, braćo, sneg se već topi. Dobro, na stazi ima. Na stazi se ljudi skijaju, razumiš im. Ski staze. Gledaj šta su ljudi. Je negdje on i ja voziv se na onoj viš. Leti budva, zimi kopaonik, fon mi zvoni, jebeš roaming. Idemo svi ljudi dalje. Gazimo snegovi, lagano, lagano. Opa. Čekaj da nađemo prolaz, braćo. E ti, šta je? Sila. Probija snegovi. Gdje nam je BMW? Gdje je BMW? Gdje je BMW, ljudi? Obe, kude je stvar neka, dobro. Tu je, tu je. Gdje će bude, ajde. Tu je sila, sila. Palimo svetla i idemo, braću. Idemo malo da nađemo negdje sa strane neki sneg, razumeš me, da bude vozi, baca me ko Benga po snegu, a ima gore, znam jedno mjesto ko ski staza, gdje je, brate. Sad će ga nađemo, valjde. Lele, neka helikopter, gle koliko, što vamo be? Hoćeš tamo? Hoćeš ovam ili ovam? Paži, burazere, ovdje mora izlazim, ja. Platio sam parking, ljudi, lele će mi umlati ovaj svoje skijeve, šta radi ovaj čovjek? Skije i sa koferi. Ajde sad, od ozgo ne, od ozda ne. Ko je radi ovaj gospodin? Kako osam, brate mili, kakav je, šta je dobar. Gdje ide ovaj? Dobro, ovdje se nije skroz utopio.
Opa, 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 šta je ovo? Kliza BMW, ej. Klizamo se, ljudi. Gle sad, ovo. Eha. Ohoho. More baca ovoj bre, ljudi. Ohohoho. Gde ćeš? Haos, haos, prijatelji! E, braćo, to je to, znači, benga je po snegu i vozi i baca me, sve živo, sve ste vidjeli, sve vam je jasno, braćo. E ti šta je sila? Sila! Sila nebeska, prijatelji! A? Kaži! Snegovi, ovo, ono, ski staze, a mi idemo dalje, ljudi. Idemo da se spuštamo polagački. Da se ne baci malko ovdje, a? Kako neće, ovo je BMW Bavarija, braćo. Bravarija. Ovdje je neke autobuske stanice, braćo. Bega iz Skoplje, Makedonija. Ovo ne radim u desni far. Ga kazni milicija. Spuštanje, spuštanje sad ide, ljudi. Op, op. Begaj, gospođo, begaj, begaj. Begaj, bre. Šta rade, bre, ovi ljudi? Šta rade, bre? Da li su normalni, bre? Ej. Prijatelji, begajte, begajte. Ko je radi ovaj? Ovaj se pa zaglavio, ovaj. Ja neću vezu, ja ne vezujem ni pojase. Bešte bre! Gledaj će me udari, gledaj će me u... Ajde autobusi, šta je bre su ovi ljudi bre, ljudi? Šta je su ovi ljudi, ljudi, razumeš ime? Beži, Turs. Kupaonik. A bre ljudi, ovdje svi kako god da krenem i kako dođem do nekog, svi hoćeš, kao na fazon parking li da li hoću, ne znam, valjda parking. Možda mi nude neke nedozvoljene supstance, ko zna. Ja sam dečko bre, sila. Idemo, kocka gas. E, pravo da vam kažem, za sad sam zadovoljan. Čekaj da se vratim, brate mili, pa će pričamo o tome. Jedino mi je čudna bila ovo što mi dizalo temperaturu na gore, bilo je 80-90 stepeni, braću. Gledaj ti na koje sam ja brdo, brate mili. Da li ovdje ima? Ma ima ovdje valjda vidokrug, be sad ću stanem tu. Da vidimo malo. Ima. Da li možda uđemo ovdje, a? Šta vi mislite? Vidi kovac, vidi kovac. Vidi kovac je ovdje, braću. Evo ima. Op, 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 ovdje ima snegovi.
Evo kad ga bacimo malo, a? O, gde ćeš BMW? Silo! Ajde, imam šta će da kaže Vidikovac. Neka ga on tu i malo sam ga nepropisno parkirao, nema veze. Viš. Aj, srce kopaonik, ja volim kopaonik, to je znači na naš jezik. A? E sad, bajo. Lile! Koje katakombe! Šta je ovo, brate, oj? Šta je ovo, braćo? Haos, haos, prijatelji. Da palimo bengu po snegu, znači vozi baca meko benga po snegu. Evo, gledaj sad, evo ga sneg i gledaj sad. Pazi priču, vozi baca me. Ko benga po snegu, braću. Au, brate, dobro sam ja ovde i u treću išao. Ovo je, brate, gledajte ovo. Koje katakombe, bre, ljudi, bre. Ovo su stvarno katakombe. Po 90 stepeni idemo, braću. Znači, 90 stepeni, lagano. Gledaj ti ovo šta je, brate. Brda i doline. O, gledaj sad. A? To nigde nema. Još miriše si, pao sam ono sredstvo koje video u prošlom videu zna. Znaš o čemu se radi. Kolika je ova krivina. Mnogo nizbrdo, bre, ljudi. Mnogo je nizbrdo. Mnogo, al benga se bori. Nove kočnice sam mu odradio. Opa. Gde ćeš Audi? Ne, lepo se ponaša po krivine. I kočnice isto mu dobre, ljudi. Izlazimo od kopaonik. Ček da platimo sad ovde. Kude se ovde plaća? Šta se plaća? Znači, no... Ljudi, ja ne znam šta je ovo, brate. Gledaj ti priču. Platio sam za koliko dana? Za jedan dan što sam bio 300 dinara. A ti sad, na primjer, da ostaneš više... Da li je dnevno 300 dinara, be, brate? Ti da ostaneš 5 dana... Bega je, brate, mnogo pare, be. Idemo si mi dalje. Skupi ovaj kopaonik, prijatelji. Ali viš ti priču, pecaju na tablice. Znači, ne mora uopšte ovaj đavo, nego kad izlaziš, po tablice ti zapiše i ako nisi platio, onda ti, da li ti stiže kazna, ne znam šta se dešava. Pišite u komentarima šta vi mislite o svemu tome. E, gotovo je s brda. Sa brda smo završili, ljudi. U stvari imamo još do kuću, ali nije toliko strašno. Evo smo sad u Brus. Brusić. Blace, Šanička banja, da. BMW se dobro drži. Više ovako kad je na ravno, meni je temperatura na pola. Tršanovci, Tršanovci. Gotovo i noć, evo ga pada, ljudi. Pade mrak, ljudi, pade mrak skroz, a ja nazdravljam. Ajde, živeli da smo živi, zdravi, ko šta nema, neka nabavi. Dobra su mi svetla, ljudi, svetla su mi fulka, više ovo kratka, ovo dugačka. Još malo i ulebane smo, prijatelji. Vidite, opa. Ide gas, vozim noću BMW, ide gas, noću vozim BMW. 300 km, oko 30 litra gorivo, znači ganjali smo ga po planine, na gore, na dole, videli ste sve pod pun gas, znači nismo ga popustali uopšte, braćo. Sve po propisu, naravno. Će da ide BMW na još putovanja, lajkujte ovaj video, komentarišite, pišite gde da idemo, šta da radimo.
pa se gledamo u nekom narednom videu. Sve najbolje vam želim u životu. Ćao, ćao.